Gospodine, agent Fowler ovde. Imamo ozbiljan problem. Evo, vraćam se iz štaba Autobota. Ispričat ću vam lično. Štab Autobota? Ljudi, uvek najslabija karika. Dovedi mi tog Fowlera, da on nama to lepo ispriča. Hej, Pečurino, smetaš mi. Ha? Šta to bi sada? Prvo opasnost na autoputu, a sad i u vazduhu. Da zaigramo. Ja vodim. Kada su ti potrebni, Autobota nigde nema. Mu pomoć. Od Fowlera. Našao si ga? Skeniranje nije kompletno. Šta sad? Šta sad? Ozbiljan si? Fowler je grozan. Hej! Šta ćemo da radimo ako su ga Decepticoni uhvatili? Agent Fowler zna vašu lokaciju. Našu lokaciju. Hej, Balhede, zar nisi video kako se Fowler povlači pred robotima? Propevaće konovima samo tako. Ali izgubili smo vezu. Ko zna gde je on sada? Možda uspem da ga nađem. Vlada je agentima počela da ugrađuje čipove za praćenje. Znate, kao vlasnici ljubimcima. Šta? Video sam na TV-u. Nego, ako uspem da upadnem u sistem, možda uspem da nađem Fowlerove koordinate. Umeš da hakuješ, ali imaš samo... 2 godine! 12. I četvrt. Dobrodošao, agente Fowleru. Uvek ste ovakvi prema gostima? Svaki prijatelj Autobota. Autobot? Misliš na onu novu automatsku autoperionicu ili tako nešto? Znači tako ćemo. Očito ti nisu rekli da ja baš nisam ljubitelj zemaljskog humora. Nek nam se gost raskomoti. Širina 39,5, a dužina je 116,9. Dobro, tu čekajte. Ne napuštaj Ben! Jack, ti si glavni. Sada smo nas troje domaćini. Miko?
Miko?